će osjeći mi gore. Ali, koliko sam samo putao s vama zbog tebe. Dođem, a oči mi upale. Cakle se od nespavanja. Žare se od ludih godina. Sam mi drhti na trepavicama, a ja ti prelazim prag. Koračam. Da li je Domanović dok je tabao ovim hodnicima ovako kimio svoje za požutelim fotografijama iz vremena moga pradeda? Ko ona široka zelena poljana u kojoj će Vuk Isaković jahati? Ko najzanosniji stihovi crnjanstva? Ko Andrićeva velika misao? Ko sve moje sećanje na najdivnije godine moga života? Ko moj 18. rođak? Ti si najbolji. Ponekad pomislim na prošlost kad pomislim na sebe, na tebe. Sva si od prošlosti saznanja. Tvoji si. Preko nas postojiš, kroz nas živiš i dišeš. Ličimo, a hraniš nas. Odgajaš našu um i duh. Usmeravaš, odlučavaš, podržavaš, pratiš, razvijaš. Pričamo priče o tebi, deci i unucima. Slavimo te u svetu, gde god biliš, da se kad god misao pokrovi ka tebi. Pamtimo. Još jednom se zahvaljujemo svim učenicima, profesorima i radnicima škole.